Bivša rijaliti učesnica Zarina Atina Kandola, poznatija kao Zarina Hećo, kako se nekada zvala, tužila je voditeljku televizije Pink, Jovanu Jeremić zbog toga što je u svojoj emisiji, u isti koš sa prostitutkama, stavila starlete i učesnice rijalitija, te se u jutarnjem programu između ostalog pojavila i Zarinina fotografija. Danas je prvi dan suđenja. Zarina se pojavila u pratnji svog supruga Carlosa, koji ju je čekao u kolima, dok je ona davala izjavu za medije. Prvi put tužim nekog, ovo je ipak ozbiljna situacija, danas je prvo suđenje gde se pita da li ste za pomirenje ili niste. Naravno da nisam za pomirenje, novac je dobrodošao, ali meni to nije prioritet, želim javno izvinjenje, rekla je Zarina, pa dodala, vređanje na nacionalnoj osnovi, takvih ružnih reči i na kraju nazivanje protitutkom, odnosno k, asterisk asteriskom sa mojom slikom. Ja sam tad stvarno doživela šok, svi mi znamo ko je Jovana Jeremić, ali znaš, moraš malo da zakočiš, rekla je ona, pa dodala da je njen suprug jako uznemiren zbog cele situacije, on je jako potresen, jako je vezan moju porodicu, pogotovo za Sarah, koja ide u školu, ona već ima 8 godina. Malo je delikatna situacija, još uvek nije imala neprijatnih situacija, deca su surova, ne želim za godinu dve dana da ona ima problem, rekla je Athena. Jovana Jeremić se danas nije pojavila na sudu.